Dragi gledalci, jako sam srećan zbog moje sledeće sagovornice, zašto u pitanju jedna jako draga osoba koja nije bila previše prisutna u medijima u zadnje vreme, a izuzetno je popularna i voljena od strane publike. Ona je napustila svet kamera i svet realitija kako bi se posvetila porodici u Novom Sadu. U pitanju je Aleksandra Supetić. Aleksandra, hvala ti puno što se odazvala mom pozivu, mnogo mi je drago da se upoznamo i da pričamo. Evo, ti si jako zauzeta, ali si nas pozvala u frizerski salon da vidimo ovo tvoje sređivanje. Koliko ti vremena posvećaš? Ovako, pre svega hvala tebi što smo ušli u taj neki kontakt i dogovorili da snimamo. Ja sam generalno jako puno zauzeta i ti ne bi verovao što sam ja sve stigla od jutros. Ja sam od jutros bila i na onoj našoj vikendici sa pecom na doručku i deca odvela u vrtić i došla kod frizera i onda generalno trudim se maksimalno da iskoristim svoje vreme, tako da eto, nekako smo se uklopili. I nadam se da ćemo biti zadovoljni ti i ja. Što se tiče neke moje prisutnosti u medijima, ja sad ne znam da li to postoji u psihologiji, ali ja sam više dobila neku fobiju od novinara nego od cele te medijske pažnje. Što se tiče medijske pažnje, ja sam prvi put osetila te neke linč sa 16 godina i generalno navikla sam da zanimam ljude. Ja znam da mene ljudi vole i da koliko god bila ta nekad uglavnom ružna slika o meni u medijima, ljudi su uvek pozitivno misli o meni, tako da eto, moram ti reći da stvarno imam fobiju od novinara i nadam se da si ti jedan od retkih od kog neće imati. Dokazat ću ti, ja vidjet ću mi lepu saradnju. Nadam se da hoćeš, hvala ti puno. Veruj mi. Reci mi, evo sad kad si to već sve pomenula, ti je stvarno deluješ onako fino, prizemno, jako u medijima postoji neka slika o tebi da si izuzetno hladna i nadmena, tako te prikazuju. Dobro. Kako si ti uspela da ostaneš prizemna i normalna? Iskreno, što se tiče 99% ljudi, hajde ja da kažem makar iz te moje branše, što se tiče realitija, ja smatram da tu vlada nadmenost bez pokrića. Ja poznajem te ljude i znam kakve živote žive i onda mi nije jasno na kontu čega su oni nadmeni, ali jel te, kad ti nema šta drugo da pokažeš, onda hajmo da furamo tu priču. Nisam nadmena, daleko od toga, jako sam pristupačna i trudim se da prema svima budem prijatna, zato što želim da ljudi eto budu prijatni prema meni. Ne volim stres, ne volim svađe i ne volim nervozu. Lepo. Ajde sad prvo ću malo o tvom privatnom životu. Evo, sama si mi otkrila zašto se povukla iz medija. Da. A sad mi reci, kako izgleda tvoj privatni život sad? Ćao, iskreno, moj privatni život stvarno izgleda jako lepo. Generalno, moje obaveze se svode na brigu o deci. I to ti sve, ono, u slobodno vreme uživam, obilazim salone, sređujem se. U poslednje vreme jako puno treniram i rešila sam da sledeće leto budem najzgodnija na estradi. Već jesi, ja bih rekao. Hvala ti puno, ali ja sam ti tip osobe, ja sam ti jako pozitivna ličnost i smatram da uvek može bolje, lepše i uspešnije. Tako da, jako sam ambiciozna i hrlim ka tome, želim da izgledam sve bolje i bolje. Nekako napunila sam 1. oktobra sada 27 godina. I kada čujem tih 27, meni to zvuči strašno, ali ajde, rešila sam da izgledam nikad bolje u toj 27. godini. Veruj mi, ide ti sjajno. A reci mi, kako komentariš ove napise, komentare da si recimo sponzoruša, da si sad evo domaćica, da nisi se posvetila dovoljno sebi? E, iskreno, baš bih želela to da komentariš. Što se toga tiče i tog sponzorstva, ja ne znam kako je žena koja nekom rodila dete može da bude sponzoruša. Što se tiče cijele te teme, to se generalno bazira, prvo se baziralo na kontu toga što je on dosta stariji od mene, a kasnije se baziralo na kontu tog nekog oprosta, u što ja ne bih da ulazim u tu temu, ali ja generalno ne smatram da sam sponzoruša i ja sam svesna toga da ja volim svog supruga, sad ja to tebi ne mogu da dokažem, mislim, generalno ljudi, znaš, ono i što vide, ne vide, smatram da sam ja samo jedna pametna žena i jedna žena koja je svesna toga što ima i koja je svesna vrednosti porodice. Mislim da su ljudi itekako izgubili rezone i da smo mi, pa ne znam, generalno mi kao država i naše društvo se dosta izopačilo i ja se trudim da negujem te porodične vrednosti i ja volim da izgledam atraktivno, da se sređujem, da uživam u životu. Nisam sad ti da kažeš neka, jesam vredna što se tiče mog posla, volim da se slikam, volim da snimam. Nisam sad neka preterana vrednica, ali trudim se eto da što se tiče porodice, da držim sve onako kako treba. I to je to. A deluješ mi jako zadovoljno i ispunjeno. Da li si zaista srećna žena? Jesam. Mogu ti reći, ja i kada pomislim da mi nešto fali i tako dalje, oko meni su ljudi koji mi onako malo otvore oči, da, svi se mi zanesemo, znaš, ti kada ti se puno u životu pruži jedno nešto, jednu stavku koju svoju, jel te, ne ostvariš, kada to ne dobiješ,
ti onako poludiš, a ja sam ti takva, ja sam ti po prirodi vrlo afektivna. Ja sad u momentu mogu da puknem, da napravim haos i posle se kaje. I tako reagujem za sve u životu. I onda tako, kad meni nešto fali, kad ja hoću da napravim haos, onda su tu ljudi oko mene, moje trenutno društvo, koji me onako lupi po nosu i kaže, hej Aleksandra, ali ti imaš to i to. Zašto to radiš? I onda ja razmislim i kažem, da, to je u stvari tako. Lepo, bitno imati takve ljude u životu. Jeste. A kada je sad najbitnija osoba, sem dece naravno, u tom životu je Peca. Jeste. Reci mi, kako si ti shvatila da je on čovjek za tebe, da je to ta prava ljubav? Pa, što se tiče Pece, ja sam Pecu upoznala, jel te, kad posle te neke svoje prethodne veze i svega toga što se odigralo u realitiju, i mi smo se sad, on je meni bio tako simpatija i mi smo počeli, jel te, da se zabavljamo posle toga. Pa nekako, ja ne mislim da ti možeš, ja sad kao tebe upoznam i ja znam ti si moja prava ljubav, ne znam. Vremenom, kako vreme onako odmiče i kako se ljudi upoznaju, kad su tu onako i da podrži jedno drugo i da razumiju jedno drugo, ja smatram da vremenom tek dolazi ljubav i da nekako kad su ljudi onako pravi jedno za drugo, da vremenom, kako vreme prolazi, je ta ljubav sve jača i jača. Da nije ono, znaš, ljudi malo razmišljaju prosto. Oni smatraju da ako se zabavlja sa nekim 2-3 godine, da ti taj neko kasnije dosadi. Ne dosadi ti, nego ti tog znači, nekog... Znači nije počela da bledi se ljubav. Ne. Ti tog nekog tek tada onako upoznaje sve bolje i bolje i vi ako napredujete zajedno. Petar je dosta stariji od mene i... Što se njega tiče, ja smatram, dobro, svi prave neke greške i to mi jako isto bude krivo kada ljudi komentarišu na kontu tog sponzorstva, zato što smatram da se u mojoj situaciji našo 99% žena u Srbiji. Sad, to ništa nije snimljeno. Što se tiče mojih privatnih problema, generalno sve moje privatne probleme u životu su svi mogli javno da gledaju. Sve tako da. Jeste, ali znaš, ti onda tek tad skapiraš koliko si ti sretna osoba, jer vi ste sve vidjeli, ja druge probleme nemam. I ja sam onako dosta budem srećna i kada razmišljam, ovako kad sedim kući dosadno mi je i onda se ja setim, ali ja ne moram da brinem ni o čemu. Imam dvoje zdrave dece, imam muža, imam sve i sad šta će neko da kaže, mene uopšte nije briga. Ja sam svesna toga da je moja porodica za mene zdrava i prava, meni su oni najbitniji. Ja smatram da je moja porodica sasvim normalna. Kada sam imala 16 godine, kad je bila cijela ona tema, ja sam mislila, Bože moj, saludaci. Ali onda kad sam počela da se družim sa ljudima i kada sam vidjela u stvari da nijedna porodica nije savršena i svi imaju svoje probleme, samo se to jako vešto prekriva, tako da ja mislim da je moja porodica skroz na mjestu. Da, ti si, ako što si pomenula, ti si odrasla pod lupom javnosti. Jeste. I odrasla si u toj žiži medija. Kako si uspjela da ono, opet ostaneš, da kažemo, normalna, da ostaneš zdrava, psihički? Dobro. Što prošla si kroz čitav linč, od puberteta, od te trudnoće, pa kroz silne realitije, pa eto, i zbog braka sa Pecom. Uvijek si bila nekako medijski osjećaj. Pa moram ti ovako reći, ja sam osoba koja razmišlja da je sve to trebalo da se desi, da bi ja naučila, jel te, kako ti objasnim, u toj nekoj moj prethodnoj vezi pre Petra ja sam bila patološka ljubomorna. I onda sam ja kroz cijelo to negativno iskustvo naučila da više ne budem takva, znaš, izvukala nešto pozitivno. Tako da cijel moj život i sve to što se odigralo, ja sam iz svake situacije izvukla neku pouku i naučila nešto i zato smatram da za mene dolazi sve bolje i bolje vreme. Jer ja nekako imam afinitete ka tome da sutra budem uspešna poslovna žena, da imam nešto svoje, da ne zavisim ni od koga, da sam uspešna u svakom smislu te reči. Ja imam 27 godina, imam dvoje dece, ćerkicu od 10 godina, sina koji sad napunio 3 godine i smatram da sam generalno ostvarena. Što se tiče tog sponzorstva, ajde opet da se vratim na to. Pa opet se vratim, ti malo smetaju ti natpisi. Ne smetaju mi, nego ja želim jednostavno, ja sa tobom sada pričam. I ja sad mogu da ti dam, ja sam navikla kroz te realitije, da ti ja kroz argumente svaku stavku jednostavno razjasnim. Ja sam prvi put ušla sa 19 godina u realiti da bi ja zaradila pare, ne zato što ja volim realiti. Ja ni jedne godine, pa da, ali ne samo to, ja ni jedne godine nisam ušla u realiti iz ljubavi prema realitiju, daleko od toga. Ja, niko od nas ne voli da ne spavaš kad hoćeš, da ne jedeš šta hoćeš, da si konstantno pod nekim pritiskom, da živiš sa dobrim delom ludaka, ko to voli? Pa mislim, to je malo stvarno smešno. Postoje znači, ljudi koji vole. Nisi bila željna slave? Ne, da. Ja sam uvijek bila željna, tj. Nisam bila željna, želila sam da zaradim za sebe novac. Tako da sam tela da se bavim bilo čim drugim, ja sam uvijek lepo izgledala i bila sam zgodna sam, jel, te jedne faze.
i smatram da stvarno nisam imala potrebe da ulazim u reality. E, to sam te, tu sam te čekala, rekla si sama, uvijek sam bila zgodna. Jesam. Evo, ja moram da pitam, ti si uvijek bila lepa. Gagi mene zna, malo prvi smo baš pričali, prvi put kad sam ja nešto u srednjoj školi radila kosu, mene Gagi znao tada, ja nikad nisam imala problema sa viškom kilograma dolite i jedne situacije, onda meni bude krivo kada meni ljudi stalno to pominju, znaš? Ja ljudi si bila lepa i zato moram da te pitam sad, hvala ti. Sve piš o tim tvojim plastičnim operacijama. Dobro. Ajde, reci mi, šta si ti to radila, da li se pokala zbog nečega? Pa, iskreno, pokajala sam se zbog moje prve operacije grudi, zato što je bila jako neuspešna i zato što dan danas trpim posledice toga. Znači, bukvalno svaka moja sledeća operacija nije bila željena operacija, bila je prepravka tog lošeg urađenog dela. Tako da, vidite kako se kajem zbog toga, mislim da nisam imala potrebe to da radim, mislim da mi to jeste velika greška. A što se tiče ostalih operacija, ja sam radila još operaciju nosa i meni to nije bilo sad, mene svi vi znate od pre, nije meni to bilo ništa preko potrebno, ja generalno imam normalan nos. E sada, to ti je taj jedan od mojih hirova, za koje nije, jel ti imao ko da me povuči, jer sam ja to krila od svih. Ni Peca nije znao, ni moja mama, niko nije znao da idem da operišem nos. Ja sam samo otišla, operisala nos i prva koja je saznala bila je moja mama. Ja sam sad nju zvala, jer sam ja to krila od Petra. Da dođe u stan kod mene, imala sam ono onako glinenu masku preko lice i ja sad njoj, jao, šta ću, kako ću, ovako, onako. Čak sam i na dedinu sahranu išla sa tom maskom i sa naočarima, niko od novinara me nije prepoznao. Znaš ti koliko je novinara bilo, niko me nije prepoznao. I da, što sam htjela da se vratim na kontu toga. I to mi je bilo jedno onako, ja se zbog toga nekaj, meni se sviđa kako ispao moj nos, ali nije mi bilo hitno. A to mi je jedna onako smiješna anegdota. Ja sam otišla sa mamom u vinariju Kovačević i mi smo tamo sedeli i sad mene zove Peca, a on ne zna da sam je operisala nos. A ja sad nisam ni znala kako se operiše nos, nisam ja čitala ti bilo šta. Ja sam mislila da će imati, to je 2-3 konca, meni će to doktor skinuti i da će ja njemu reći tako sam se ja našminkala. Majke mi, to je tako bilo u mojoj glavi. I on mene zove na kameru i ja sad sve vrijeme guram Jokija. A, evo ga, tati na sunce, javi se tati, bla, bla, bla. I on mene zove i ja sam tada bila u WC-u. I ja sam mahinalo, znaš, nešto palila, gasila tu kameru, on je mene video. I on mene zove, šta ti se desilo? On je mislio čovjek da je mene neko prebio. Ja, majke mi. I ja sam to tako, i sad, umeđu vremenu je bio njegov brat kod mene, od strica, i ja sam rekla, molim te, nemoj da mu kažeš. I on ga posle toga zove i kaže, da li si ti primetio nešto drugačije na Aleksandri? On kaže, mene nemojte da mešate, mene pustite. I onda, jel te, posle kad sam priznala da sam operisala, tu je već, ja dovedem nekad ljude pred svršen čin. To je što je i kraj. A reci mi, da li se plašiš, na primjer, da ne postaneš zavisna od tih operacija, da kao neke, znamo, iskreno, mogu ti reći, ja nisam zavisna što se tiče plastičnih operacija, ali jesu mi bili malo poneli fileri. I u jednom momentu mi se desilo sa jednom doktorkom da me skroz nakrivila. Znači, bukvalno mi ovu jagodicu ovako, ovaj deo dobro uradila, ovaj drugi deo mi je previše. I to je jako ružno izgledalo i ja sam se tada pokajala i onda sam išla, koliko sam sve to, jel te, plaćala da mi stave, posle sam plaćala da mi to tope. I u zadnjih 6 mjeseci mogu ti reći da nisam nikakve filere stavila. I da sam nekako više sad postala pobornik tog iole prirodnog izgleda. Ja nemam ništa protiv plastične hirurgije, ja smatram da sad ako se nešto tebi na tebi ne sviđa, da to treba da se ispravi, ali mi smo svi skloni da nas povuku trendovi. Da. Ali jako si lepa i moj savjet, nemoj ništa da radiš bar za sad. Hvala ti puno. E sad, ti si izuzetno vesela i nasmijena osoba. Žena, te pitam, koliko si ti emotivna i koliko često plačeš? Jako sam emotivna i mogu da plačem za svaku sitnicu. Ja sam ti, u stvari, ja sam ti jako razmažena, znaš? I oko mene su svi svjesni, ja sad kad pitam Petra mog, da li je Jovan razmažen, kaže ti si prva razmažena, pa tek onda on, ja sam i dete svoje razmažena. Znači, kao da on ima troje dece. Pa da, bukvalno tako. I onda, što da ti kažem, sklono sam ja plakanju. Ja mogu za sve da ti plačem. A reci mi za ono čuveno plakanje u live-u, to dobro. Svi znamo. Jel se kaješ zbog toga? Kajem se, nije bilo vredno, kao što možete vidjeti. Pa šta ti je bilo? Šta te je pomelo? Ja ti to kažem, ja sam dosta po prirodni afektivna. Ja u moment, ja ne umem da se iskontrolišem. Znači, mene ako ti povrdiš, ja ću iz tog momenta da odreagujem. Ja nemam tu taj mod samokontrole, ali ja mislim da je to opet u skladu sa mojim godinama. Meni je bilo posle krivo zbog toga i sve, ali smatram da sam generalno što se svega tiče ispala dama i da sam vidjela što se tiče medija,
ko su tu meni prijatelji, zato što i opet te ljude, kažem ti, poznajem od 16. godine i svima sam stalno izlazila u susret. I onda kad je bila ta cijela situacija, znaš, niko ti tu nije, retko ko ti je tu prišao s nekim... Ali ti neko pružio podršku, baš me sad zanima, sem naravno tvoje porodice. Pa, hajde ti kažem, mene su se u tim momentima setili ljudi za koje sam ja zaboravila da postoje. I onda mi je telefon bio bombardovan. I onda sad ljudi da su hteli mnogo da mi pruže podršku, ja sam ih blokirala, ali sam ja kasnije videla šta ko radi, šta ko priča, tako da zanemarit ćemo tu temu. A reci mi, da li si im oprostila te suze? E, neću, ja neću da pričam o tu temu. Dobro, dobro, ali da li, evo, da li opraštaš peci sve? Da li ja peci opraštam sve? Pa ja mislim da ti valjda, ti je valjda to jasno. Dobro, čini se smo sve oprostila. E sad, ajde malo pređemo na financije. Toliko se piše o tebi, piše, evo, sad ću ti kažem. Aleksandra Subotić nosi naočare od 870 evra. Dobro. Ima psa od 10.000 evra. Ima služavke, živi u vili, ne radi ništa. Ajde, tvoj komentar na to. Ovako, što se tiče naočara, imam naočare. Dobro. Hvala Bogu. Ja sam ti tip osobe, ja volim sve da nosim. Ali naravno, kao i svi, volim da imam po neki skup komad. I trudim se, ono, nije mi pod moranjem da mora da bude firmirano, ali volim da imam što da ne. I nekako su ljudi što se toga tiče jako, kako je ti objasnim, ja nisam folerant u tom smislu da ću ja sad i kažem, jao, ja sam mnogo fina, poštena, divna, ja bi da nosim krpu od 5 eura i za mene ta krpa top. Ja nemam problem, ja ću ti nosim krpu od 5 eura. I ja, meni ta krpa ako lepo stoji, nije to problem. Ali isto tako, ako ti mene pitaš, da li bi ti nosila tu tašnu koja košta 3, 4, 5, 6 hiljada eura, naravno da bi je nosila. Zašto ne bi? Normalno je da svi žele, meni nije... A koja je najskuplja stvar koju posjeduješ? Ej, iskreno što se tiče tih skupih stvari, ja ti moram reći da je meni... Suprug i majka su mi skrenuli pažnju da ja to ne bi trebalo da pričam zbog toga da ne bi ja sutra doživjela neke neprijatnosti i da mene neki neko ne bi napao na ulici ili tako nešto. Znaš, u poslednje vreme, kada sam dobijala te tako poklone i slično, nikad ništa nisam kačila. Iako, znaš, meni to bude onako čudno, jer sam ja navikla cijel svoj život da, ono, da kačem na Instagram, ali u pravu su, smatram da jesu u pravu i da i tekako, jer ti mene znaš, ali ja ne znam, ne poznajem ljudi i otkud ja znam šta meni može da se desi zbog narukvice neke ili ne znam nija čega. Da. E sad, pomenula si tvoju mamu više puta. Reci mi u kakvom se sad odnosu sa roditeljima, mi smo videli da je Karađorđe bio na Jocinom rođendu, a ne znam da li je Ljuba bila. Nije bila Ljuba, Ljuba je u Švedskoj, Ljuba dolazi sutra. I što se tiče Ljube, ja sam s njom u super odnosima i sa tatom sam u super odnosima. Moj tata je jako brižan deda i unuci ga mnogo vole. Sem sad Jok je malo što se tiče u fazi sa Karađorđem, da kad ga vidi, jer ga ostavljala 2-3 puta sa njim, kad ja i Peca negde putujemo, i onda ga je strah da ga ne osim sa dedom, jer moj Jok je jako vezan za mene. I onda kad vidi dedu malo negoduje, ali poslije kad skapira da ga ne ostavljamo, da to nije nikakav problem. A što se tiče moje mame je više vezana za Magdalenu, ali moram ti reći da je u poslednje vreme počela da poklanje pažnju Jokiju i da moje Magdaleni to onako izuzetno puno smeta. Jer ipak baba je na kraju bila samo njena, znaš. Pa svi me malo dete onako malo slađe. Mislim, moram da budem iskrena, ali eto, tako je kako. A kaži mi koji su ti oni neki najbolji savjet dali, bilo sad za roditeljstvo ili bilo generalno u životu? I što se tiče savjeta, ja da slušam savjete, ja bi mnogo bolje prošla u životu, najiskrenija. Ja ti nisam tako osoba, ja generalno svaku stvar u životu i da bi naučila iz nje sam morala da okušim da osjetim na svojoj koži. Da. Tako da ja sam dobila jako puno savjeta kroz život, da sam ih slušala nisam. Meni su mnogo... A te kaješ što nisi slušala? Pa kajem se, znaš, zato što ja sam tip osobe koji uvek vidi dobro u ljudima i ja se uvek nadam najboljeg od svake osobe i smatram da ti meni ne bi uradio to što je tebi ne bi uradila. Ali u sadašnje vreme su ljudi postali jako loši, jako zli, jako ljubomorni. I oni su, ako ja nemam, zašto bi ti imao? I uvek se nekako doživljavaju te da su oni bolji, da oni više vrede i da oni pre zaslužuju nešto da ostvare nego što ti zaslužaš. A koliko su te to puta to ljudi povredili zbog tog tvog načina razmišljanja? Ceo život me povređuju. Ja ti iskreno mogu reći da ja, što sam naročito sa drugaricama od svoje 15. godine, ja nikad u životu sreću nisam imala. Da su mi nekako uvek bili oni ljudi... Bili ljubomorni na tebe, ti pa krale momke i...
Joj, meni se svašta dešavalo sa drugaricama sad kad bi se vratila tada, ali mogu ti reći da su mi uvek one osobe koje su mi na prvi pogled antipatične, na kraju mi se pokazale kao bolji prijatelji i bolji, jel te, saveznici i sve što to kažem, nego te osobe koje su meni simpatične, jer ja generalno volim osobe koje su pozitivne, nasmijane, njanjave, ali uglavnom to što je pozitivno i nasmijana, s druge strane ti smiješe nešto da te, eto. Da, ajde sad malo na zadrugu. Kako se ti nosiš sa titulom bivša zadrugarka, ti smeta to? Ja, iskreno, što se tiče realitija, da mi smeta kao titula bivše zadrugarke, ne smeta mi, smeta mi moj odnos sa nekim tim produkcijskim kućama, ajde, to da kažem, ali što se tiče tih realitija, ja smatram kao to je jedan deo mog života i nemam ništa protiv toga. I dosta mi je to donelo opet pozitivnih stvari. I zarade, i pratioca, i prijatelja. Pa prijatelja je baš, lažnih prijatelja više. To. Pa ali generalno dosta pozitivnog mi se donelo. Koliko je negativno, toliko je pozitivno. A što pamtiš kao eto, najlepši što najružniji trenutak boravka tamo? U realitiju? Jaoj. Ona moja sva pucanja, kada sam ja rušila, lomila, razvaljivala i tako dalje, to je stvarno, što se mene tiče, kod mene je bilo iskreno. I svaki taj moment kada ja nešto rušim, lomim, plačem, meni je sve to bilo jako negativno. Sad kada ja razmišljam najpozitivniji, uvijek su mi bili lepi rođendani. Naročito sada kada sam sa Petrom, to mi je onako uvijek bilo top i da se ostavi utisak i da ja uživam u tome. A što se tiče negativnih, pa najteže mi možda bilo, više mi je teško bilo u parovima. U zadruzi mi je dosta bilo dosadno, zato što ti je tu, u parovima je pozitivno to što su ti bile emisije za emisijom i uvijek se nešto dešavalo, pričao si, jako je brzo vrijeme. Imali ste zadatke. Tako, jako je brzo vrijeme prolazilo i to mi je bilo super. E kasnije u zadruzi, kad si ti slobodan ceo dan, meni je ta dosada bila nešto najgore, jer ti kad ne znaš šta će sa sobom i kad ti je dosadno, to ti je ono, čovječe, dosada, đavolja rabota, onda ti smišljaš, izmišljaš i sebi ubacuješ tripove u glavu i to mi je baš onako teško padalo. Da. A reci kad smo pomenuli te ružne trenutke, svi pamtimo onaj Tomovićev udarac. Dobro. Gdje si li mu oprostila to, kako sad to gledaš? Pa, kako da ti kažem, ne mogu ti reći da sam oprostila, ne mogu ti reći ni da razmišljam o tome. Što se tiče Tomovića i svega, kakvi su drugi? On je zlatan. On je zlatan, da. A jesi li se nekad pokajala zbog svog učešća? Ne, nikad se nisam pokajala. Pokajala sam se sad, jel te što sad vučem te neke repove i te rečem neke sporove, zbog toga se kajam. Ali generalno što se tiče mojih učešća u realityju, možda sam se pokajala za neku moju ishitrenu reakciju, za to tugu, za to kidanje. Što se tiče realitya, posle realitya dobila sam taj kao problem sa stomakom, čim se iznerviram, odmah me boli stomak. Imala sam te neke stresove, ali ovako, da imam sad zbog čega da se kaja, smatram da nemam i smatram da ja sebe nikad nisam pokazala u ružnom svetlu. Da, a da li je neko od tih zadrugara, da li ti je neko ostao pravi prijatelj? Znam da su te mnogi izneverili, a da li ima neko sad i da? Iskreno, postoje ljudi sa kojima se ja čujem preko poruka, ali sad da se družim sa bilo kim, više se ne družim ni sa kim. Zato što smatram da sam ja tim nekim svojim bivšim prijateljima i tako dalje jako puno pružala, sedela sa njima po restoranima, vodila, čašćavala, stvarno im pružila da žive onako kako ja živim. E onda, pošto sam ja na kraju tu ispala magarac, više se ne družim... Koristili ste financijski? Pa, ne mogu ti kaži da su me koristili financijski, ja volim to, ja privatno isto jako puno volim da posećam i restorani i da uživam u životu i tako dalje. Iskapirala sam zašto bi vodila neko kad mogu da vodim bolje svoju decu, makar platim njima. I to ti je onako nešto najdraže i najiskrenije nego da ja sad uvodim bilo koju bagru, bilo gdje. Pa, naravno nisu svi bagra, mogu ti reći da su postojale i osobe koje su bile onako što se toga tiče korektne. Lepo, reci mi, da li ti se javlja neki bivši, da li pate za tobom? Jao, što se tiče mojih bivših, ja ti mogu reći da ih nema mnogo, da ih ima jako malo. Da se sada ne bih baš... Jel bi smeli da se jave? Plačila ovu priču, ali neki su... u tim kazneno-popravnim domovima, ovi drugi, ja ne znam šta se dešava sa tim ljudima. Generalno, imaju ih koliko, četvoro, petoro i srećno im bilo, ja im želim svu sreću. Nemam ja nikakve odnose sa bivšima, nikakve, ni pozitivne, ni negativne, niti kako ti objasnim, niti što od toga mene sad dotiče ili ti boli, da bi ja, nemam ja ni negativnu emociju prema njima. Jednostavno, to je za mene neka moja prošlost, nešto što je završeno i sad ja možda kad bi vidjela nekog, ja bi mu se nasmijala i rekla ćao i to je sve.
A da li bi pre popila kafu sad da moraš sa nekim od tih bivših momaka ili sa nekom, sa nekom od ovih drugarica koje su te prevarile? S bivšim momkom. Znači pre, o, pa sad si sve rekla, znači drugarice ste baš opet. Da, zato što nekako, generalno ajde ti, ne sad da ne uzimamo za primjer muža, ali kad imaš dečka, momci se menjaju ovako onako, ti kad nađeš prijatelja, ti misliš da ti je to prijatelj za cel život. Da, i tu se onako zvezneš i dosta da to zaboli kad te prijatelj izigra. Da. Reci mi, evo približujemo se kraju, šta ti je neostvarena želja? Jao, šta mi je sad, e, neostvarena želja mi je, ja mogu je ovako sad javno medijski slobodno, pa da čuje i Petar. Slobodno. Ovako, neostvarena želja mi je, ja sam položila kad sam bila trudna sa Jovanom. I što se tiče moje vožnje, Peca mene ni malo nije siguran i nekako mi ne daje baš da vozim zato što je nesiguran da ja vozim decu. Može ja kao ja, mada on je jako, jako puno brine i onda brine, mislim da bi se više brinuo i kidao, tako da bi ja jako puno volala da vozim i da dobijem neki auto. Pa nadam se sledeći intervju u autu, da me voziš i... E to može... mi je neka, to mi je neka za sada onako, da imam sad baš neku želju, to bi volala. Volao bi da počnem da vozim i to. I pitanje za kraj, kaže mi Sandra, koji su tvoji planovi za budućnost? I sada, trenutno, moji planovi za budućnost, trenutno planiram za vikend da putujem na jednu egzotičnu destinaciju i da se opustim i da uživam. I bila sam sada 2,5 mjeseca na moru. I kad se sad to, kad mi prođe taj odmor, jel te slavili smo i te rođendane i slično, e onda bih voljela da pokrenem neki biznis. Pa hoćeš nam otkriti koji ili? Verujem mi da još ja ne znam. Ja nekako što se tiče tih biznisa i svega, smislit će Petar, majke. Znači više njemu moraš da smisli. Da, on je dobar biznismen, a ja sam dobra reklama. Odlično. Ali tako da dobar proizvod plus dobra reklama i jednako je uspješan biznis. Predivna si, baš ti me oduševila. I hvala ti puno na razgovoru. Što te prekidam, voljela bih da se bavim ili nečim što, ja volim medije, ali volim jako i lepotu. Mm-hmm. Išla sam u tu srednju školu za negu lepote, tako da voljela bih nešto... Neka modna emisija, neka emisija o lepoti, ja? Pa ili tako ili nešto, ili bih voljela da imam neki, jel te, svoj proizvod, ili tako bi nešto voljela. Sad ono, ne treba otkrivati svoje planove i svoje ideje, ali to je neki moj domen. Ja volim medije te, generalno volim medije, volim lepotu i volim modu. E, siguran se da ćeš uspjeti. Hvala ti. Još jednom predivna si, hvala ti na razgovoru i nadam se da ćemo uskoro opet razgovarati. E, hvala tebi, ja se isto nadam.